Kako zadobijamo oproštaj sagrešenja naših na svetoj liturgiji? Prvo što postižemo na svetoj liturgiji jeste oproštaj sagrešenja naših. Stvarno ga zadobijamo. A kako? Pre svega molitvama Bogu koje u naše ime proiznose usne sveštenika i koje imaju silu. Njihovo divno značenje slama srca naša, pa makar ona bila i od kamena, čine da osjećamo grešnost svoju. Molitve upućene Bogu, koje uzlaze ka prestolu njegovom, Boga čine milostivim. On prima molbe naše, jer je obećao da će slušati moljenje naše. U svim molitvama tražimo da nam Bog oprosti. Prema tome, zar je moguće da nas ne usliši i to u onom strašnom času tajne? Čuje nas i upravo zbog toga nam daje oproštaj grehova. Mislimo dakle na grešnost svoju i borimo se da se slomi okorelost srca naših, da bi tako došao i oproštaj. Arhimandrit Emilijan, Simonopetrički, bogosluženje, iščekivanje i viđenje Boga.